možemo si. Sada ćemo saznati nešto više i o Darkovim interesovanjima, hobijima, životu i tako dalje. Novinarski žiri ima reč. Dobro veče, Darko. Dobro veče. Imaš li tremu? Pa pomalo, uvijek postoji ta doza pozitivne treme. Stvarno, Darko, aplauz. Da. Kod tebe u ovoj prijavi piše, između ostalog, da si pre nego što si se prijavio za Zvezde Granda, pevao po nekim žurkama, po nekim restoranima i ovako si napisao, kaže, na intimnim žurkama. Šta to znači? Pa to uglavnom na žurke koje organizuju prijatelji, kućne varijante, tako. Znači, to je bilo tog tipa. Nešto malo kasnije počeli su ovako profesionalni nastupi, tipa klubske svirke, restorani, svadbe, ali... Pa do, ne, mene zanima ovo koliko su intimne te žurke bile, to je. Pa uglavnom su to bile u prijateljskom krugu, znači žurke, nebitno da li to organizuje moja, nebitno porodica, da li ja organizujem, da li moje društvo i tako. Dobro, dobro, uvek su u intimnom društvu. Također si napisao da dobro glumiš. Hajde da čujemo tebe koga bi odglumio večeras. Pa zapravo više sam bolji imitator nego glumac, ali evo... Okej, okay, naravno, jednu dobru imitaciju. Pa evo sad ću da probam. Ovako, nadam se da ćete prepoznati taj vokal. Kaže ovako. Evo ovako, dragi prijatelji, znači svi ste dobro pevali, evo, pozvao bih Milana Mitrovića da dođe ovdje na scenu, radi par savjeta, molim te, Milane, dođi. Evo ovako, Milane, ti si dobar dečko i jako lepo pevaš, ali molim te obrati pažnju, znači, na intonaciju. Je li to u redu? Intonacija, Znači, to je to. Žika Jakšić, možda. I naravno, pozdrav za Žiku. Pozdrav za Žiku. Sad još jedna stvar, također u ovoj tvojoj prijavi si napisao jednu zanimljivu stvar. Kada je bilo pitanje o vrlinama, napisao si da to prepuštaš svojim drugovima da pričaju o tebi. Evo, ja ću zamoliti večeras jednog tvog druga, pretpostavljam najboljeg, da izađe ovde na scenu i da nam kaže nešto o tebi. A molim aplauz. Dobro veče. Dobro veče. U studiju. Predstavi se samo, molim te. Moje ime je Malo Barde i ja sam jedan od tri najbolja druga Darkova. Kaži nam Ivane, kakav je Darko? Pa Darko je veoma dobra osoba, veoma dobra i iskrena osoba. Uvijek spremna za šalu i za druženje, a ujedno i tvrdoglava osoba. Pomalo tvrdoglava. I u svakom slučaju veliko je zadovoljstvo imati Darka za prijatelje. Evo, to je baš lepo i zaslužuje jedan veliki aplauz. Hvala. A Darko, samo još da te zamolim, ajde imitiraj Ivana sad, kako je on tebe predstavio. A to je teško, zaista. On obično, pošto je moj kolega, to bi otprilike izgledalo, kao na primjer, kada ja mu tražim neku pjesmu, on kaže, a ne može sad, čuješ da ide sad, da postaram sad, ne može sad nikako ta pjesma, nikako ne može sad to da ide. Hvala vam puno obojici, Ivane, hvala još jednom. Zdravo, Darko. Dobro večer. Kako si? Hvala na pitanju, dobro što i vama želim. Hvala ti puno. Osim što super imitiraš i odlično pevaš, ti si, čujem, i sjajan košarkaš. Kažu da nepogrešivo šutiraš trojke, je li to tačno? Pa, otprilike je to tako, sad nije uvijek zato što... Ja sam čula recimo letos kad su se Zvezde Granda pripremale i bile u country klubu Vabe, da si ti recimo od 10 trojki šutnu 8. Pa ne znam baš da li je u procentima tako, ali pošto dugi niz godina nisam zaista... što se kaže, takao loptu u ruke. I jedva sam pristao da uzmem loptu i da šutiram trojku na nagovor također mog prijatelja i eto, uspostavilo se da sam u procentima zaista bio bolji. Da, ne pogrešim. Bravo, Dara. E sad ovako, kažu da u tvom glasu, da tvoj glas nekako sadrži glas Topalkov, Harisa Džinovića, ne znam, Saša Natića. Pa jel možeš da mi imitiraš nikog ne od njih trojice, nego da mi imitiraš, čula sam da super imitiraš Marka Bulata. Pa može, naravno. Ajde. Evo, pre svega da se predstavim, ja sam Marko Bulat i opevat ću vam jednu pesmu sa prve kasete koja kaže ovako. Odlaziš noćas, negde daleko, u drugu zemlju, za boljim sutra, i kad se budiš, ne budi tužan, mi smo još ovde, budni do jutra. Ajmo svi! Ponesi žare na ustama, ponesi miris Dunava, ponesi priču o nama, nemoj je kriti sudbinu večnih grešnika. Svaka ti čast, svaka ti čast. E sad moram da te zamolim. Jel možeš
Sašu Matića, ali baš kao, ne da, da pevaš ti njegovu pesmu, nego da imitiraš Sašu Matića. A da imitiram Sašu Matića, to je zaista teško, zaista. Nije, zaista je teško pevati Sašu Matića, naprimjer, kako bi on to rekao, Darko, dobar si pevač. Bravo Darko, samo napred. Ali možeš da nam otpevaš nešto od Saše Matića? Pa, možemo. Sad ajde. Da vidim, naprimjer. Otvaram oči, osjećam da nisi tu. Jastuk je poput kamena. Na našoj slici pisala si poruku. Da još ti treba vremena. I tako dalje. Dobro, a jel možeš možda Dejana Matića? Pa otprilike su oni slične boje glasa, tako da, a Dejan Matić bi možda, samo da vidim neku pjesmu. Aj Džinovića onda. Od Džinovića? Da. Raspali. Na primjer, evo, ja ću otpjevat se svu publiku, ono moju kaže, ah da mi je, da te vidim, tu. Ostala je prazna. Ajmo sad vi, ispijena čaša. Hvala, osuća. Bravo, Darko, svaka čast, meni posle ovog ostaje samo evo, da... Evo jedan poklon, ja se izvinjam, evo još jedna imitacija, poklon za sve vas. Ajde. Nadam se da ćete prepoznati, kaže ovako. Mali, dobro pevaš, ali daj mu ono malo, znaš, daj mu malo ono mude, daj mu malo jačinu ono. Daj no pa, daj no moja, znaš ono, znači sve dobro, odlično si igraš, odlično pevaš, ali daj no malo bre tu jačinu. Svaka čast, ovo je Jay bio, i ja odmah da preuzmem. Dalje. Dobroveče, Darko, pre svega. Ne čujemo se od bukcija ovdje. Izvinjam se, nisam čuo pitanje. Dobroveče, kažem pre svega, evo ja sam preuzeo već odmah. Darko, ti si u jučerašnjem broju Alo da je dao jedan vrlo iskren intervju koji se tiče tvoje slabovidosti, ali za one eto koji nisu pročitali. Ja bih volao da objasniš, što će objasniti malo i ove trojke koje si šutirao. Dakle, da ti nisi potpuno slep jer tako ti si slabovid. Evo, molim te, ispričaj ti, da ja ne pričam. Pa, eto, kao što sam i rekao u tom razgovoru za, naravno, vašu cijenjenu novinu, da otprilike razlikujem kada je dan, kada je noć. Znači, to je otprilike nekih 5-6%. Toliko vidim samo. I to ti nije smetalo da normalno funkcionišeš? Ne, naravno. Kako su te... Molim vas, aplauz stvarno za ovog hrabrog momka. A reci mi, sada opet moram još jedno pitanje, ti reci slobodno ako je previše intimno, da li postoji operacija za to tvoje stanje i da li si spreman da je uradiš i ako postoji koliko košta? Pa što se tiče operacije, zaista teško, pošto to se nalazi na malom mozgu, tačnije rečeno na centru, gdje su, znači taj živac, očni živac, on je oštećen, tako da tu ne postoji, teško da bi postojala neka operacija koja bi mogla to da sredi, ali eto, ja sam zaista zadovoljan time što sam postigao sam i uz pomoć, naravno, svoje porodice, svojih prijatelja. I evo, hvala Bogu ovih ljudi koji me podržavaju večeras ovdje. Svaka čast. Okej, da pređemo na drugu temu. Dakle, Saši je bio rođendan, molim te jednu pesmu za njega, da vidimo šta si ti spremio. Pa evo, na primjer, neka bude jedna pjesma. Sad sam se upravo ovog trenutka sjetio, kaže ovako, molit ću publiku naravno da mi pomogne ukoliko budete znali, kaže ovako. Svanuo je divan dan, sale tu je rođen dan, mara mu će vezati, dobro će se zezati. Sasvim jednostavna stvar, sebe spakuj mi na dar.
dovoljno će biti sve, da mi kažeš reči ve, volim te, na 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 i tako. Odlično, Darko. Odlično. Ok, i za kraj pesma, Snegovi beli opet veju, Marinko Rokvić. Snegovi beli opet veju, vetar s planine oluju sprema. Srećni se ljudi ulicom smeju, a tvoje ruke pod mojom ne. Bravo. A, okej, okay, zadaj za nas. Ja trebam vama. Jeste, da... zadaj. Pa evo na primjer meni jedna draga pjesma od Slavka Banjca, Kasno je. Kasno je, samo čas, ne mogu da je pevam. Okej, okay, kasno je, živote je malo na mom dlanu ostalo. Okej, okay, aplauz, aplauz, bravo. Hvala ti puno. Možeš da se vratiš na mjesto.